U Lisiju kažu da je za pisanje medija o tome da uvode uslugu prenosa sahrana putem interneta povod anketa koja se sprovodi na sajtu ovog preduzeća, a čiji je cilj bio samo da se proveri reakcija javnosti na ono što bi jednog dana mogao biti pravac razvoja ovog preduzeća. Ono što je interesantno, čak i van naših očekivanja, da ljudi jako dobro reaguju na takvu neku eventualnu ponudu o kojoj zaista mi, da kažem, ne razmišljamo ozbiljno. Možda jednog dana zaista dođe do toga, u svetu to postoji, znači zaista postoji uvek potreba da se tako nešto desi, s obzirom da ljudi danas snimaju kasetama sahrane, fotografišu, što zaista može nekom da izgleda morbidno. U Lisiju su svesni da obavljaju specifičnu delatnost i da se ovakvi i slični planovi moraju razmatrati sa posebnom pažnjom, te je reakcija javnog mnjenja u ovom slučaju možda i najvažniji kriterijum. Ipak ono što za sada odlaže uvođenje prenosa jeste nedostatak novca. Trenutno ne vidim sredstva koja bi se mogla odvojiti za tako neki izuzetno visok nivo pružanja usluga. Znači, morali bismo i mi biti na malo boljem stepenu ekonomskog, da kažem, i razvoja i egzistencije ljudi, jer ako imamo takvu jednu specijalnu uslugu koja zahteva toliko velika ulaganja, i ona ne može biti jeftina. Ja u ovom trenutku ne mogu da vam kažem kolika su to sredstva tačno. Ako je suditi prema internet anketi koju na svom sajtu sprovodi Lisije, čak 63% Novosađana podržava uvođenje prenosa sahrana. Možda bi podržalo nešto više od 6%, dok je 29% protiv.